Pozdrav svima u današnjem videozapisu o proizvodima sibirskog zdravlja i o mojim iskustvima kao njihovog korisnika. Pomenula bih dva proizvoda, Limfosan bazen i čaj za čišćenje. O čemu se naime radi? Tema večna, interesantna, posebno za žene koje stalno kukaju da imaju više kilograma. Ja ih imam, nažalost, i tu malo više i rešila sam da svom organizmu pomognem na kraju krajeva korišćenjem proizvoda sibirskog zdravlja, a i, moram priznati, redukovanjem ishrane, ali sve to na kraju išlo i povezano. No, Limfosan for Life ili bazni koristim ujutru, svako jutro na prazan stomak, jedna ravna kafena kašičica, sipam je u oko 2 decilitra mlake vode. Ja lično to razmutim u mini šejkeru, može sa turbomikserom, može sa mikserom za nes ili čak neko i viljuškog razmuti. Najbitnije je da se prvo sipa voda, pa u vodu prašak, da se ne bi došlo do lepljenja praška za čašu ili šejker. Limfosan bazni mi na neki način ubije apetit, zaista, jer količinski hrana koju pojedem dnevno korišćenjem otkad koristim Limfosan je skoro upola manji su obroci nego ranije, a uveče pred spavanje popijem čaj za čišćenje organizma. Na taj način i regulišem rad i čišćenje i pražnjenje creva. Moram priznati da osim toga sam i 2 dana u nedelji na malo rigoroznijoj, nije to dijeta, na malo rigoroznijoj smanjenju unosa hrane. Uglavnom se trudim da unesem samo hranu koja je u tečnom stanju 2 dana i sve to podnosim vrlo lako, bez neke muke, bez teškoća, a ono što je najlepše u svemu tome je da posle 7 dana ja imam nešto oko 4 kg manje. Nastavljam dalje, naravno, ubrzo uključen i Renesans Triple Set i očekujem daleko bolje rezultate i što se tiče mog zdravlja, čišćenja organizma i što se tiče smanjenja kilaže, jer mi je to zaista iz zdravstvenih razloga i neophodno. O svemu vas obaveštavam, naravno.